interesantno. Dama, 35, 38 godina, udala se za Nemca, venčala se, živi s njim, imaju dva stana, imaju kafić, lijepo žive. Ali dama pored Nemca ima još dva supruga. Dakle su mi trojica. Ima jednog Turčina i dva šlo. I sad ja gledam kak se sad trojica slažu. Zajedno i kuvaju i duže se. Jedan dan mi je jedan dobar kafić sa nagljom Turčina. Oni svi četvero igraju poker aparat. Ja došao je na Mila, šalim mu tamo reći, ja uzim tamo, sam sebe pitam, Bože blago, kako ova žena sa tri čovjeka živi? Pa ja ne mogu sedem žena živi. Kako je to sloga? Šta tu spaja? Da li su to pare? Da li je tu dobar seks? Da li su to ljudi, psihopate? Kad četvero njih živi, kao jedan, kao brašni par. Pazite, kao bolje nego brašni par. Ona je kuva, ona je pere, ona je radi, ona se doteruje, ona se kine. Ona je dama, ona je frajla. Ja se čudim šta je to rekao. Tako reći, pomislio sam, Bože blagi, ova mora da ima zlatku. Ova mora da ima zlatku. Ali sam vidio da onako baca oko i na mene. Pa rekao, ti ćeš na mene da sam ja neki visok pa šlan, pa da sam neki frajer. Te na mene bataš oči. Nego, kako sam vidio da malo onako voli frajera koji malo ne hoda, ko su ova trojica neki baš onako, šta ja znam. Ja bi to nazvao poludim. Jer da su normalni ti brak, tri muve se kruže. I takva sloga, nije mi to jasno. Kakva je to demokratija? Sad uvodi se zakon o gejevima i pederima. Sad sam naletio na ženu i tri muža. Rekao sam, da li sam ja to pametan? Čemu sam tu radio? To je takva sloga, ja takva sloga nisam vidio. Čisto lepa slava, svi su mi smireni. Milina! Vrat na sudnost. Svako oboje su odgovornost na svoj način i ona je sa srećna i vesela. Njoj je lepo. Ona kaže da je divno. Ja sam divno. Što je taj brak. Takav kakav je. Sudeći, možda čujemo da se brašni parovi ubijaju. Da je veliki umora. Da su mnogi preljube. E to je brak. Kako bi ga nazvao, jak. Masovni kraj. To onako su. A neka im je sreća. Ako njima lepo i meni, sam lepo i sam. Pa živeli. Brašni drugi.